Dame i gospodo novinari, Srpska napredna stranka je na svom predsedništvu danas donela odluku da održi vanrednu skupštinu stranke u subotu 28. maja. Neposredno posle toga, dakle nekoliko dana posle toga ili očekujemo da bude formirana i vlada Republike Srbije. Bez obzira na to kakve će sve belosvetske igre da se igraju oko listića i kako će svi otprilike za 200 glasova da uđu u Skupštinu, ne bi li se smanjio broj mandata Srpskoj naprednoj stranci, nevezano za sve to, mi ćemo da poštujemo odluku državnih organa, kakva god odluka državnih organa da bude, iako se mnogo toga čudnog noćas dešavalo. A na kraju želim da kažem da sam posebno ponosan na činjenicu da smo pošteno, čisto kao suza, čestito i rekao bih najčistije moguće uspeli da pobedimo na izborima. I kao što sam rekao, bilo je potrebno da pobedimo sve zajedno. Na laži su se u pola sata juče ujedinili. Videli ste kako su svi krenuli da izmišljaju priče o nepravilnostima. Pojedini mediji su dobili zadatke da pričaju o tome. Na kraju od svih nepravilnosti imali smo, ako se ne varam, Nikola, nepravilnosti koje je prijavio samo SNS. Nikakve druge. Samo što smo mi uhvatili ove lopove u Vranju, na delu slikali ih i snimili ih kako kradu kružni listić, i samo što smo mi uhvatili ovog pijenog radikala što je razbijao kutiju u ribniku, dakle, to je ono što smo mi prijavili, to je ono što smo mi uradili. Ne postoji više ni jedan prigovor, samo da imate u vidu. Nijedan. Od svih njihovih agencija, od svih onih izmišljenih organizacija, crta, linija, ne znam kako se već zovu, nikakvog prigovora, nikakvih nepravilnosti. Zašto je to bilo potrebno? Da bi se odjedanput reklo, eto, svi su prešli cenzus pod vrlo, vrlo čudnim okolnostima. Ali mi to ostavljamo nadležnim državnim organima, u njihov rad verujemo i uopšte nam ne smeta da i tako po čudnim okolnostima za 200 glasova pređu dve liste, za 2000 glasova pređu tri liste i da sve nekako naguraju između tih 5.01, ne 5.1, već 5.01 i 6.03, nikakav problem nemamo ni sa tim. Zato što ćemo se bavimo Srbijom i što se nas tiče, izborni proces ostavljamo za sobom kao veoma uspešan, istorijski veoma uspešan, dobiti gotovo 100.000 glasova više. Dve godine nakon početka teških, užasno teških reformi, to čini mi se da mogu samo uspešni i najbolji. Mi ćemo takvu politiku da nastavimo, konkurencije se ne bojimo, jedva čekamo duele sa stručnjacima koji su lažima pokušavali da govore o nama u prethodnom periodu. Jedna od najgorih laži je bila sinoć puštana svuda, kaže RIK ne radi ništa, kako se to RIK ne javlja, kako do sad nisu saopštili, a PIK je pokrajinska izborna komisija, oni ljudi otišli da spavaju. Ni jedno slovo nisu saopštili do danas u 14 sati. Stručnjaci, ni jedno jedino slovo. I svi ćute, svi se prave blesavi. Svi novinari ne znaju šta se dešava. Ovo mučeni Đurđević jutros do 6 sati tamo trese se od straha dok ga obilazi onaj nabildovani i ne znam ko još. Ej, mi ćemo da ti pokažemo ako nisu svi prešli cenzus, da li jesu ili nisu, šta ga briga, ali svi moraju da prođu cenzus jer to je čuveni Pajtić rekao, ima 8% u Vojvodini. Zamislite mene da izgubim izbore od neke druge stranke sa 8 prema 46%. Mislite neki drugi da ima 46%, mi da imamo 8 i da ja dođem na njega tako da vičem i tako dalje. E tako taj stručnjak dođe. Nije ga sramota što je dobio 8%. 16 godina vlada dobio 8% i šta ga briga. I preti tamo ljudima, nešto ih maltretira, on će nešto da objašnjava nekome. E kako su svi prešli cenzus nekim neverovatnim čudom u toku noći, očigledno da je se tu svašta zbivalo te prethodne noći dok sam ja pisao po svojim papirima i nisam želeo da slavim kao da sam na nos predosetio. Kako se to sve dešavalo, ne znam. Ali zahvaljujući narodu, zahvaljujući građanima Srbije, mi ne moramo da brinemo i sve mogu da ih potrpaju. I sve mogu da rade šta hoće. Većinsku volju naroda da promene ne mogu. A većinska volja naroda je da narod Srbije neće u prošlost, da narod Srbije hoće u budućnost,
većinska volja naroda je da ja sutra odoh u Uziće, kao što sam vam rekao, da otvorim, odnosno kamen temeljac da postavim za novu fabriku, već je mnogo toga urađeno. Tu ćemo da proizvodimo 12,7 mm municiju. Ono što nismo uspeli da se dogovorimo sa Konjicom u Bosni, dakle, da od njih kupimo tehnologiju ili transfer tehnologije da uradimo. Kupili smo od Belgijanaca 30 miliona i mi sad idemo da proizvodimo i 12,7 treba i za nas, ali potrebno i možemo uvek da prodamo, tako da idem sutra to. Preko sutra idem novu fabriku da otvaram u Inđiju i u Inđiji je došlo do velikih promjena. U sredu idem u Inđiju, dakle, da otvoram fabriku, mislim da u petak opet idem nešto novo da otvorim. Ja se posvećujem našim radnim zadacima, jer Srbija mora da bude mnogo uspešnija i mnogo bolja i za to ćemo da se borimo i da pokažemo da ono što smo rekli, a to jesu teške reforme, ali veći rast, bolji životni standard, da to ljudi mogu da očekuju, da to ljudi mogu da dostignu. A ove njihove igre, u kojim smeta to što RIK, mučeni RIK, 10 puta zaseda tokom noći, što nikad nije radio u svojoj istoriji i ne znam šta će, broje sve na svakih 5% objavljuju, a PIK, otišli ljudi pa prenoćili lepo, da sve to prenoći, da vide kako će to da objasne, pa onda doručkovali lepo od jaja i slanine, pa nastavili, malo je bio doručak, pa sačekali lepo i ručak, sve sa nasuvo smakom završili ručak, pa tek onda došli da pokažu ljudima da eto, živi su, desilo se nešto, imali smo izbore i u pokrajini, dakle, tako da, kako da vam kažem, od tih laži, od tih prevara nema više ništa. I danas kad je OEBS rekao, nikakvih, citiram, nikakvih pokušaja krađe nije bilo, a oni nisu ni prijavili nikakav pokušaj tokom celog dana, osim što su petljali, lagali, ovom se jednom učinilo da je na Maldivima opet na zimovanju, ovom drugom da je na Brionima u sred zime, ovom trećem ne znam šta, ali svejedno ponosa na činjenicu su bili najmirniji izbori, da u toku izbornog dana, sem ovog jednog pijanca što je polupao kutije, ništa se bukvalno nije desilo i ovog jednog što je krao glasove, što smo uhvatili na licu mesta, slikali i snimili. Dakle, nikada mirniji dan, nikada demokratski je prošao. Žao mi je što neki ljudi ne mogu da podnesu svoj poraz. Ali što bi veliki pisac rekao, znate, onaj ko pobeđuje uvek grešku traži u sebi. A onaj ko gubi uvek grešku vidi u lošoj sreći i opet u onom drugom. Tako da mi ćemo da tražimo mnogo grešaka u sebi i da se pitamo zašto ih nismo još ubedljivije pobedili, da bismo to mogli da ostvarimo sledeći put. Još jedan put želim da se zahvalim svim građanima Srbije na izvanrednoj podršci. Mislim da ovo je jedinstven primer u Evropi kako se izbori dobiju. Da se zahvalim svim ljudima koji su nam čestitali, a danas su to Federica Mogherini, gospodin Tusk, Donald Tusk, dakle govorimo o čelnicima Evropske unije, od, pa rekao bih, desetak predsednika vlade iz Evrope, sa nekima sam i telefonom razgovarao, sa predsednikom bugarske vlade, mojim bratkom Bojko Borisovom, uskoro se viđem u Varni, to smo se danas dogovorili telefonom, tako da ćemo i našu uspešnu regionalnu saradnju nastaviti. Dobio sam čestitke od Oreškovića, od Kolinde Grabar-Kitarovića, od Bakira Izetbegovića, Zvizdića, razume se, Mileta Dodika, svih ostalih, zahvalan sam svima. Mi ćemo nastaviti da čuvamo stabilnost, da čuvamo mir, da brinemo o svemu, nego samo sam pomislio da nisu na trenutak umislili da zato što redovno idu u teretanu, mnogo redovniji u teretanu nego na svoje radno mesto, nego na svoj posao, da mogu da određuju budućnost Srbije preko noći i kako oni hoće. Samo da im to u buduće ne pada na pamet, pošto država Srbija funkcioniše preko svojih organa i institucija, a ne onako kako su oni zamislili. Izvolite, ako imate neko pitanje. Ajde, Gordana. Vladanka, samo mi flašicu vode donesite. Ne treba mi čak ni čaša. Samo to da malo objasnite, da nismo osvojili apsolutnu većinu, ko zna šta bi se desilo? Pa da nismo apsolutno, vidite kako se oni vole. Na svojim lažima, besmislenim lažima, kao da ne žele dobro Srbiji, Federica Mogherini me čistitela na procesu na koji su izbori provedeni. Dakle, čisto da čistije ne može da bude. Dakle, da je bilo šta moglo da se dogodi, u 15 sekundi, već sam dobio, u 15 sekundi bi se oni dogovorili kako da formiraju
većinu, pa bi pravili to baš prelaznu vladu, pa ne znam nije šta sve. Dakle, i kao što vidite, ama baš ništa nisam lagao građane Srbije. Što se tiče poziva, ja nisam čovjek koji voli da okreće telefon. Vi znate, ja imam onaj najstariji telefon, onaj, sramoto mi da pokažem, model iz 94. godine, tako da ne koristim ga često. I odazivam se na pozive, ne uvek. Tako da nisam baš u velikoj žurbi da bilo koga zovem. A i nisam baš siguran da bi se oni obradovali. Gde da ih zovu toliki pederi i kako su ono sve govorili, tako su me nazivali u kampanji. Pa sad, nadam se da nisu zaboravili. Pretpostavljam da žele neko drugo društvo. Da se koalicije moguće? Moguće, vidjet ćemo. Sa Ištvanom Pastorom i Savezom vojvođanskih Mađara svakako, i ako predsjedništvo SNS-a bude prihvatilo, bit ću spreman da predložim da on bude predsjednik Skupštine Vojvodine. Mi dakle imamo sami vlast u Vojvodini, toliko o tim stručnjacima koji su nam govorili da će jedno 5 lista biti potrebno. Sami imamo vlast 46,2% mislim dobiti na pokrajinskoj listi, gde je 67-68% Srba. Ja sam veoma zadovoljan i zahvalan posebno pripadnicima manjina, ali naravno i našeg većinskog naroda koji su toliku podršku dali listi Srpske napredne stranke, odnosno listi Srbija pobeđuje. Zamislite, pobedite vlast, najveću vladajuću stranku, odnosom 6:1. Složit ćete se, to je prava retkost. Mislim da se to u Evropi gotovo nigde nije dogodilo. Ma nisam. Ja sam sinoć bio bolje raspoložen, ali je moje bilo da budem veoma ozbiljan i da ljudima pošaljem umirujuću poruku, znajući na šta su mnogi spremni. A danas, znate, ja moram da odgovorim na to, pošto vidim da su neki pomislili da državu mogu da preuzmu tako što će dva puta da dignu teg i što će da budu bezobrazni. I bez glasova naroda. Samo to hoću da ih upozorim i ništa više. Ajde, Filip. Ste nas sada podsjetili na te pozicije, došli su od socijalista, da li to znači da... Pa došli su od mnogih drugih. Nisu samo od njih. Sada kada ste rekli to... Ma mislio sam na sve njih. Nisam video razliku. Čekajte da se Dačića javi vama. On kaže čestitam ti, ja kažem super, čestitam i ja tebi, laku noć, laku noć. Jel ima još ne? Pa ne znam šta biste još. Šta biste još? Hoćete da razgovarati sa njim? Sa svima ću da razgovaram. Ja ću sa svima da razgovaram o svemu. Pa ja sam Filipe rekao ono što ja hoću da kažem, a ne ono što vi hoćete da čujete. Pa da. Mislio sam o koaliciji. O koaliciji? Nest. U ovom trenutku moram da razmišljam o tome, jer ja želim da iznesemo plan i program precizan za narod šta će da bude u naredne 4 godine. Dakle, ja od sutra počinjem da pišem program. Sutra idem za fabrike, pre podne, ono redovno radno vreme kako normalni ljudi rade, to radim na poslu, a ostalo vreme pišem program. Jer ja hoću da izađem sa ozbiljnim ekspozeom, kao što je bio onaj prethodni ekspoze veoma ozbiljen i najveći deo toga smo ostvarili, zato je Srbija danas uspešnija nego što je bila. Zato Srbija danas ima mnogo bolje temelje, pre svega ekonomske temelje nego što je imala ranije. A koga isključujete za koaliciju? Samo još to. Pa ti stručnjaci sami kažu, ja ništa ne razumem. Ljudi od 5% prvo što kažu, i to pitanje da li imaju ili nemaju tih 5%, u neke sitne noćne sate se do tih 5% dođe, na čudan način, a onda kažu, e, vidi bre, onu tamo žabu od 48%, ako je zgazim kopitom sa 5%, gotovi su. E, tako sve vreme to slušate. Evo, mi nećemo s njima. Dobro, ako nećete. Hvala što nećete s nama. Mnogo nam je teško to palo. Ja verujem nadležnim državnim organima, samo se mnogo toga čudnog dešavalo, mnogo toga. Pa čudno je to, na primer, da ceo dan neko laže o nepravilnostima i govori o nepravilnostima, a nepravilnosti nema. Ali apsolutno ih nema, sem onih koje prijavljuju SNS. Pa je čudno to da neko kaže kako se pojavio neko sa listićem SNS-a, a nije se pojavio sa listićem na kojem je zaokružen SNS, već jedna druga politička stranka. SNS je na to ukazao. Interesantno, kažu, razbijane kutije, to neko iz SNS-a razbija kutije, nije istina, nego SNS uhvatio tog pijanog radikala, izbacio ga napolje i policija ga privela, koji je razbio kutiju u Ribniku, dakle, kod Jagodine.
Pa je čudno da ceo dan slušamo priču o nepravilnostima, pa da oba medijska servisa sve vreme nam nešto pričaju o tome, pa nam priča ova crta što je plaćaju, da li ne znam ko, nije ni važno. Stalno su nam nešto pametovali o nepravilnostima. Na kraju ja pogledam nepravilnosti, Nikola od nepravilnosti samo stigle naše prijave. Samo mi prijavljivali nepravilnosti. Niko drugi, ni jednu ljudi, ni jedan prigovor nema sem SNS. Samo SNS imao prigovore. Niko drugi nimao prigovore. E, danas kako su oni svi prešli iznenada, pod velom noći, e, svaka čast Republičkoj izbornoj komisije, ste videli kako ljudi rade. A u isto vreme svi mediji objašnjavaju čudno kako Republička izborna komisija se ne sastaje. Ljudi rade noću ko pekari, do pola šest ujutru radili. A ovi iz pokrajinske izborne komisije nijednom se nisu sastali do dva sata danas. Da vam ponovim, za doručak su imali šunku i jaja, za ručak su završili sa sve nasuvo s makom, ali im nije palo na pamet da se sastanu i da obaveste građane Vojvodine ko je koliko glasova dobio. I svi se prave blesavi, svi ćute. Zašto? Zato što je potrebno da se izazove haos i zato što je potrebno da se izazove nestabilnost. I meni je sve jedno, hoće li svi oni da uđu ili neće. Ja nisam lopov za razliku od onih koji su krali glasove i uzimali ih iz Bodruma i Soluna. Meni su potrebni glasovi građana Srbije, a ne fantomski glasovi. Bolje da ne vladam, bolje je da ne vladam, bolje je da nikada ne vladam, nego da jedan glas ukradem. E, oni ne mogu to da razumeju. Oni ne mogu, polazeći od sebe, da razumeju da postoje pošteni ljudi koji to nikada ne bi uradili. Dobro, a činjenica da je više opozicije ovaj put ušlo, je smanjilo čak i vaš broj mandata u odnosu na... Kakav je to problem? Je li vam to problem? Ni najmanji. Uživaću u tome. A ne mislite da je možda veći deo građanstva nezadovoljan oni kako vodite zemlje, s obzirom da... Tako što sam dobio više glasova. Ali je više i opozicija dobila... Nisu oni dobili više. Oni su nisu oni dobili više, oni su dobili manje. Saberite ih sve. A sad su ušli bar u parlament, prošli put nisu. Pa to je zato što su neki tad imali 6, a neki su imali 4,8. Samo što su sad napravili da jedni imaju 5,01, a drugi imaju 5,02. Jel vi razumete? Pa što da me brine? Ne razumijem, kakva poruka naroda? Samo mi objasnite, kakva poruka naroda? Da je manje glasao za njih, više za nas, kakva je poruka naroda? Jel vi razumete? 6 i 4,75 je 10,75, a 5,03 i 5,01 je 10,04. To je manje od 10,75, jel razumete? Dobro, ali ovo je sad dosta je bilo i druge. Ali dobro, ok, odgovorim. Naročito se plašim stečajnih upravnika što svojim ženama i sebi namještaju poslove. To ne mogu vam objasniti kako sam odlošao. Pitajte nadležne organe. Ja verujem u nadležne organe. Nisam ja nadležni organ. Nadležni organi kod nas su tužilaštvo i sudovi za te poslove. Moj posao će da bude kad dođem u Skupštinu da mu odgovaram. I odgovaraću i njemu, kao što ću da odgovaram i Šešelju, i Pajtiću, i kako se zove ovi stručnjaci, Tadić, Čeda, Čanak, i koliko hoćete ih ima sad, kad će na reda stignu svi. A kako će izgledati ta Skupština? Lepo. S obzirom da imate... Onako kako je narod želeo, ili možda nije baš sasvim narod želo, ali preko noći je ispalo da i narod želi. Da li će biti nemoguće raditi u njoj, s obzirom da će imati... Biće komplikovanije, gospodine Vučićeviću, ali je to odraz onoga što je narod želao. I ja volju narod uvek poštujem i kao što sam rekao, neću da pravim nikakvu vrstu kompromisa po tom pitanju. Odgovaraću svakome od njih, ukazat ću narodu koliko je besmislena politika koju vode, koliko je loša ta politika, pa ćemo opet na sledeće izbore. Da sinoć je taj stručnjak rekao da mi nemamo ni 40%. Pa govorili su, kako se zove onaj, Đorđe Vlah. Pa on govorio već godinu i po dana, priča čovjek što je sad na listi ovih DSS Dveri, što je bio Vlah prvo kad je trebalo dobije glasove, pa onda postao Veliko Srbin, pa onda ne znam šta je još postao. Dakle, pa je rekao, pali smo ispod 40%, gotovi smo. Pa ste objavili u subotu lažno istraživanje OEBS-a po kojem imamo 36%, gubimo vlast. I to ste svuda šerovali po svim tim društvenim mrežama na sve moguće načine, oduševljeni. Jedino što je problem, što vas demantuje istina. To jest, što vas demantuju činjenice, a tim gore po činjenice. Sjetit ćete se nečeg drugog i to je to. Nekoliko puta ste pominjali... Filipe, bre, pusti damu.
Ajde, ajde, izvinjavam se, ajde. Nekoliko puta ste pominjali da su se tokom noći štelovali rezultati, jeste se žalili? Nisam ja rekao da su se štelovali rezultati. Da se nešto dešavalo. Pa dešavalo se nešto. Da ste se žalili nekom izvanično uložili neki... Čekam ja da vidim sad konačne rezultate, onda ćemo da vidimo. Možda, može da se desi da mi tražimo da se Đakovi istresu pa da vidimo stvarne glasove. Jer naš je posao da ti glasovi budu stvarno prebrojani. A ne da budu prebrojani onako kako to hoće neko ko izašao iz teretane i zato što je mnogo pocrneo na suncu na Brionima. Ne zato, nego zato što nas interesuju stvarni glasovi. Ništa više od toga. Tražili ste širi konsenzus za reforme, a sada u Skupštini imate manje mandata i imate euroskeptike. Da li je vaš cilj u tom širom konsenzusu za reforme? Apsolutno jeste, zato što je preslikana volja naroda i ovo je realnije nego što je bilo. Jer smo imali narastajući nacionalizam na ulicama, da li se ja sa tim slažem ili ne, ne slažem se. Mislim da je to vrlo loše za Srbiju. Ali ljudi tako osjećaju. Ja moram da kažem, ja sam bio šokiran kada sam video koliko glasova su u Beogradu dobili šovinisti i nacionalisti. Dakle, u tom smislu, ne u najboljem smislu reči ljubavi prema svojoj naciji, već oni koji se sprdaju sa svima drugima i koji loše govore o svima drugima. Šta radite? Ovo za ove... Dosta im je bilo i malo im je bilo ili kako hoćete, to mi je sve jedno, to je unutar tog žutog korpusa se podele, pa neki uzmu manje, neki uzmu više. Nikakav problem. To je sve priča, jedno leto je ovamo, drugo leto je onamo. To se menja stalno. A ovo je ozbiljniji problem koji nam se pojavio već godinu i po dana u realnosti. Samo je trebalo da je prihvatimo. Da li imate problem sa reformama jer vam je smanjeni broj mandata? Pa kakve veze imaju smanjeni mandati? Što, manje ću da radim ako imamo 130 ili 160, uzgleda vam kažem sutra da hoću, mogu da imam 190. Kakve to veze ima? Pitanje legitimiteta, sve vreme vam objašnjavam, manite ljudi matematiku, pitanje legitimiteta, volje naroda. Volja naroda je politika, volja naroda je psihologija, a ne matematika. Potpuno mi je svejedno koliko mandata ima. Da ima 126, svejedno mi je kao 200. Samo je važno da li imamo čistu kao sunce volju naroda ili nemamo. A imamo čistu kao sunce. Prva stranka iza nas, ljudi, pokažite mi u kojoj to zemlji u Evropi ima 37% manje nego mi. E, kažite mi u kojoj to zemlji postoji takva stranačka dominacija kao što postoji u Srbiji. Jel znate? Pa ne znate jer je nema. Samo što im je to teško da priznaju svim ovima iz cenzus koalicija i cenzus stranaka. Izvolite. Ajde. Da li će do kraja maja, to ste nešto govorili na početku, biti formirana vlada? Ne mogu da kažem do kraja maja, ali najkasnije početkom juna. To je ono što očekujem. Nadam se da ne gubimo mnogo vremena, da. Sve još jedno. Na Kosovo i Metohiji ste osvojili 67.09. Bravo. Više od dve trećine glasova Srba na Kosovu je bilo za listu Srbija pobeđuje. Posebno sam ponosan na činjenicu da je naša lista dobila 67% glasova Srba na Kosovu i Metohiji. To nama daje dodatni legitimitet. To pokazuje da ti Srbi znaju ko vodi računa o njima, o njihovim interesima, o njihovoj bezbednosti, o njihovoj budućnosti. Mi ćemo sa takvom politikom da nastavimo. I uveren sam da ćemo na sljedećim izborima da imamo još veću podršku na Kosovu i Metohiji. Dakle, zato što prosto ti ljudi vide ko se trudi, ko radi, ko je u stanju da brine o tome kako da se rešavaju njihovi problemi i ko je u stanju da brane naše nacionalne interese, ne tako što će da pali nečije zastave, ne tako što će nekoga da psuje i ne tako što će sa nekim da se sprde i nekoga da ni podaštava, već zato što će umeti da svoja leđa poturi i zato što će umeti da izdrži teške pritiske i zato što će umeti da razmišlja o tome kako da se napravi mir, kako da razgovaraju sa Albancima, ali kako da se poštuje i srpska trobojka na Kosovu i Metohiji i kako da se drže i čuvaju srpski nacionalni interesi na Kosovu i Metohiji. Zato još jedan put veliko hvala Srbi na Kosovu i Metohiji na toj istorijskoj podršci. Mislim da niko nikada na Kosovu, sem Miloševića 1991. godine, nije dobio 67% glasova. To je... Hvala. Konferencija. Ajde još jedno pitanje, pa završamo. Pokrajinska vlada, kada očekujete, kada mnogo...
Pa čekam da ovo nasuvo smakom pojede pokrajinska izborna komisija pa da nas obaveste o rezultatima da bih mogao o tome da razmišljam. Sve najbolje vam želim i srećan rad, ljudi. Prijatno.